Mannaggia la foresta. Mi vota mi reclama, mi comincia a domani. Ti ima neki štekovi sad da kažeš da čovjek može da nešto skloni. I ti mogu da znam gde se stavio. Viktorija, ja ću posle ovo ulje da vratim u ovo zeleno. Da znaš, i uštekat ću negde. Ko? Da imam, kad pečemo krompir. Ima tu ima neko ulje. Ovo ću da vratim, iz tiganja ću da stavim ovo. Vaš, vaš. Ja isto uzimam kad to, nikad ne uzmem novo dok se neko staro. Jer znam da ljudi teško to uzimaju, ti misle da je to ne znam šta, pa prave od toga famu. Ne,